ponedeljak 3. april. Zabeharilo je svuda u Srbiji. Padine Fruške gore, Avala, Jastrebac, Rtanj, Crni vrh, Vlasinsko jezero, Brdo Hisar u bojama su procvetalog voća i jorgovana. Za nama je izborni vikend. Pred nama početak upisa za đake prvake i nedelja Davis Kupa. Na današnji dan. 1923. Rođen je Radivoje Lola Đukić, režiser i komediograf. 1948. Premijerom drame Ivana Cankara, Kralj Betajnove, u režiji Bojana Stupice, otvoreno je Jugoslovensko dramsko pozorište u Beogradu. 1975. Ruski velemajstor Anatolij Karpov postao je svetski prvak u šahu, pošto je dotadašnji prvak američki velemajstor Bobby Fischer odbio da brani titulu. 1984. Prvi put emitovana muzika sa kompakt diska na programu Radio Beograda. Počinje jutarnji program. Voditelj i domaćin emisije je Dušica Spasić. Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program. 3. april, a građani Srbije su na neposrednim izborima izabrali Aleksandra Vučića za novog predsednika. Na osnovu 96% obrađenog uzorka agencije Ipsos, za Aleksandra Vučića glasalo je 55,2% birača. I svetski mediji su preneli da je Aleksandar Vučić ubedljivo pobedio. O rezultatima i reakcijama na izbore govorit ćemo i tokom ove emisije. A evo, kako izgleda početak ovog ponedeljkove radne nedelje, to će nam dočarati i moje koleginice Sanja, Vesna i Lidija su sa nama ovoga jutra. Sanja, ti si ovoga jutra na Voždovcu. Velika vodovodna cev je pukla na uglu Vitanovačke i Kumodraške ulice. Da li ima izmena u saobraćaju i da li u tom delu grada potrošači imaju vode? Dobro jutro. Dobro jutro, samo ću se malo skloniti da me ne udari ovaj kombi, pošto je živi program. U ovom delu nema vode, zaustavljena je voda. Sinoć oko negde 20 časova je zaustavljena voda. Ovde je bio pravi potop. Oko 17 časova pukla je velika magistralna cev veličine 500 mm i podrila je čak i asfalt. Podigla je potpuno, možete vidjeti, ogromne delove asfalta koji su prelomljeni. Dole još uvek ima puno zemlje u Kumodraškoj ulici. Juče ovde nije išao ni saobraćaj, zapravo autobuske linije 18, 25, 25, 5 i 39 išli su juče izmenjenom trasom. Trase su vraćene već oko 21 čas. Radovi su trajali do duboko u noć. Međutim, kako su nam rekli jutros iz vodovoda, očekuje se da se radovi nastave u ranim jutarnjim časovima i da stanovnici negde ujutru i dobiju vodu. Inače, da kažem da stanovnici Vitanovačke ulice, Kumodraške i još okolnih par ulica nemaju vodu zato što je u pitanju velika magistralna cev. Čak se i u naselju Stepa Stepanović osetio umanjeni pritisak. Kažem, ovde je zatvoren deo ulice, u Kumodraškoj ima puno blata i onoga što je nanela voda tokom jučerašnjeg dana, tako da svakako ako prolazite ovuda, budite obazrivi i polako vozite. Dušice. Hvala Sanja, za početak. Svanula i o Jagodini. Vesna, dobro jutro. Dobro jutro iz Jagodine. Prohladno prolećno jutro, osvanulo je u Pomoravlju, temperature svega 7 stepeni iznad nule, ali nadamo se tokom dana višoj temperaturi. Prijaju svima ovi sunčani dani koji su bili protekle sedmice. Prijaju ljudima po slici koju smo zabeležili na međunarodnoj izložbi pasa ovde u Jagodini tokom vikenda, prijali su i životinjama. Takmičilo se 360 pasa, 103 rase u 11 razreda. Bilo je tu onih iskusnih koje vlasnici redovno vode na izložbe, ali i pasa koji su debitovali. Pehare su dobili svi prvaci rasa, pobednici grupa, drugo i treće plasirani, najlepši odgajivački par, grupa, kao i najlepši psi u bebi razredu, razredu najmlađih i među domaćim rasama.
Eto, nadam se da smo ovom lepom slikom Dušice bar malo doprineli da lepo počne radna sedmica onima koji se bude uz jutarnji program RTS-a. Vidimo se nešto kasnije tokom emisije. Hvala, Vesna. Vidimo se nešto kasnije. Lidija, šta nam donosi početak aprila kada je prognoza u pitanju? Dobro jutro. Dobro jutro, Dušice. Pa sam početak aprila doneo nam je lepo, sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Međutim, morat ću da te razočaram, već od sutra sledi promena vremena. Ovoga jutra iznad većeg dela naše zemlje je, kao što vidimo, vedro. Najtoplije je u glavnom gradu 14 stepeni, dok je najhladnije u Sjenici minus 2 stepena prema merenjima iz prethodnog sata. Do kraja dana toplo u našoj zemlji sa temperaturom, dakle, iznad uobičajenih vrednosti za ovo doba godine. Prosečna maksimalna dnevna temperatura za prvu dekadu aprila je od 16 do 20 stepeni. Do kraja dana, u najtoplijem delu dana zapravo, živo u termometru između 20. i 24. podeljka na Celzijusovoj skali. Tokom čitavog dana biće pretežno sunčano, međutim, već od sutra na vreme u našoj zemlji uticaće polje niskog vazdušnog pritiska, čiji je centar u oblasti Sredozemlja. Taj ciklon doneće nam oblake, kišu, ponegde i pljuskove, a očekujemo i postepeni pad temperature. Sredinom ove sedmice 10 stepeni niža temperatura, a na planinama biće uslova čak i za pokoju pahulju, dakle ponovo će nam biti potrebna nešto toplija garderoba. U Beogradu do kraja dana biće pretežno sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura 23 stepena. Ponovo sunčano i lepše vreme, prognostičari najavljuju tek negde pred kraj nedelje, dakle od subote nedelje. Dušice? Hvala Lidija, Vesna i Sanja. One su otvorile ovaj jutarnji program. Dinar će ojačati prema evru za 0,1% i zvanični srednji kurs od 8 sati biće 123,89 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. A u ovoj emisiji, uz najaktuelne informacije o rezultatima izbora, neke od naših tema biće i sledeće. Kome sada pomaže Jovan Simić i kome je namenjena humanitarna misija ASOVI za decu? Kakva je situacija na granicama Srbije i akcijama borbe protiv nelegalnih ulazaka migranata u zemlju? Kako će Vanja Grbić da pomogne deci da što ranije provere motoričke sposobnosti? Ovog jutra govorit ćemo o tome šta nam donosi velika izložba slika Ljube Popovića u Valjevu.